Čak ne vidim. Pojačava se televizor. TV auta. Možda auta. Muriče, a da trati paka. Čekaj samo. Nemoj da pojačavaš. Neću. Ne vidim prevod. Nemoj Putina da tutne nešto. Pa ti je pčela roč. Ma tita kac. Maj tita. Čelata poč. Mokra vanat enot mutika. Nun klajis mutake pra. Nun titat kat pa bawa. Ono klaj mu bapa. Dej po uva eva klafiša. Klafišara. Klafišara. Klašifara, nije, klašifara piše. Okej, okay, levo era to jahu jao. Rete ko? Ere pčelica opet poče. Ti je rek ovaca troalija. Prevod, nemoj da kašljaš. Deket. Jo, otrovanja. Joj. A te titlu. Te titlu. Aj ga zemo, title. Na, je rapala po, e toji. Da, ke, e drona, va, frižider. Da, tako, odkačen. To vam je srpski. Kava traje poli. Poli ima. Ede vje non et rata činčila. A lava otrov. Ehe, oči neki otrov. Vale auto je ke. Oče opet auto neki. Provo mu fata EU škrip. Ама за Мустафа, ЕУ скрип. А не читам, не мога да постигнем. ЕУ трека пуч, без латоа, мей бебес, еко астрала. Тръкни. Тра, ала, тот, яо, слава. Куку майко наш това изведа. Леле, деле, втроло, ел, ла, евия, ва. Ti je ono, olimpijako strašno. Ođi olimpijako, ne može. Bre. Idemo dalje. Mohoa, jebi ga, poli. Neći ua, ne znam šta je. Eji, to il kupala. Pali krimu tu, vrućina mi. Beberako pretija. Pa pokrija si su te li to. Zimski, nije zim. Nije ovo zimski. Traj. Čuti me. Meta arhi, a velika meta, mako. Na stotinki daraš, jooo. Fuj, ovo neki horror film, piću mater. Rasta će ga na pet komada. Na pet komada. Da vidimo, a titul? Eve, poč, kaj, bez, tov, noa. Jooo, pored mu bubreg. Evi, poluta, traj, fioka. Je, to je bol. Eve, bravi, ja, ten vea to učin. Sav ti de čerpan. Va biblioteka, kati ti da kauti. Neki kaktus ti da pravi. Če me rok ne struje. Kaktus iz glave, ovo inače si se... Stvarno kaktus neki. Ju, ohi, trakavari. Pčelica, opet neka pčelica. Pčelica poč. Pčelica poč, to je. Pčelica vaja. Uj, evo se, pogledaj kako je unutra. Ka salo, bre, neko. Mi salo, šta je? Ne znam, gura mu nešto u stomak. Rasekla ga na pola. Jeee, ušivaj ga, kuku majko. Lele, ružo, šta ti uradi? Lele, kaki purnići. Moj je, efe, raz. Ovo će neki tekst. Šta će? Ja, pratio straf. Ela, ela, bikin, toj, kada li bila, trabija, jov. Jov. Ajde, ako ću da skinim ovim mažem, da vam dosta triplovanja. Nije. Još 25 minuta. Poin od betra traje, a dvaja,
Eve, ajde, hoće ovo nešto. Ju, tek ubili, a hoće još nešto. Kuku, majko moja, jadan ovaj punici. Jadan ovaj punici. Čekaj, bre. Sex on the beach, počeo sam da mešam i padeže. Počeo sam da drkam padeže. Padeže. Odluči se. Ne mogu, brate. Nije mi dobro. Jao. Eve, kako su repa. Pa visio o Tito vršnjak neki, evo ga. Vršnjak dva puta se ponavlja, dvorišto. Terasa, frikolo, glodarica. Frikolat, glodarica. Top, piše glodarica. Otrot, ehoj, bublija, ela, tihoro. Tihomir neki, bre. Nemojte mi puštati tihe tamo u bise, bolje. Preti kao vora, palva, jebik. Ne mogu više da titlujem. Još moja škola sam, ajde. Ajde. A film se zove... Sex on the beach. U Grčkoj. Gris. To kreći mala. Ču te pozovem kući da mi radiš tako. Pa ajde govori nešto da titlujem. Jeste majki. Jebi ga. Pa čini se spominju pčelice. Da se bili prevod. I glodarice. Kreći, kreći mala. Juuu... Pazi, ovo je vrti. Strašno. To, brate. Idemo, sestor, gađaj perjevati sa sestra. Oha! Kuku. Plavu boju prekrečne. Strašno. Katastrofalno. Šta ti se tresu ruke kod zatrovan pasov? Snimaju ti se ruke nešto. Aha. Kraj više nema. Nije li? Evo. Kraj otraka, žalim prevoda, nemam trenutno, nisam tu stigao da pročitam. Vole oto vrane neke, opet se pominju. Vrane, vrane. Laj, ne, otro ko, karato. Lezi baba ka torta, fruti tu je kije, ala taban. Kakav šaban? Taban i neki. Šaban Šaulić. I Ljubavičić. Taban Šaulić. Abe, Ebi na ozon. Ozonski omotači neki. Virš li imaš, kobasice, ne tretiraj se tako, moraš prvo da se pomoliš. Aha, pa onda uzmi viljušku, pa zabodi, pa jedi. I pogodio sam, bre. Kupiš, izađi napolje. Molimo se Gospodu Bogu da je ova hrana i ove... Ovaj ručak bude svečan, kao i svaki dan, da se pokolju još neki, da se sa ostanu žilova, ne živa. I tako. Sad možete da spavite. Tako. Ajde, ubodi ga. I tako dalje. Polako, dete. Lele, ovo gladno stvorenje. Jao, i ovaj mrtvak. Evo i tebi, kalos. I tebi trebaju kalorije malo. Teritorija tvoja. Šta, nećeš da jedeš, nisi gladan. I ne moraš. Više za nas. Njami, njami. Baš je slatka ova hrana. Kako je moj muž lep. Jao, Bože. Jao, Sex on the beach ide sad. Brate, trojka u krevetu. Dupte u žip. Jao, i to još dete neko. Titlo je, bre, lepše, bre. Kao malo pre. Kjerc tu pita poč prea ti jaha uou. Jaha uou. Čeja tri pa uz ban. Eha, ka avion, te hrvatski, te čin. Fruti, ka prom, ta tlep, jebi ga, ne mogu da stignem. A ta, jela hos. Jo, dosta više ga snimam. A tak jo. Prestani da bublja. To, holus, celulit. Aha, mur. Fruti, lejto, jao. Hala, o kopča, kleneta. Ovo je drugila. Lejto, kaj. La koska i lele kakva oku. Ovo je tako drzila. Ovo je gorila neka. Preperejce, krastavci. Ne treba se preko zatvorom pacu. Veriš, utopiš, va frate kjoš. Fakija, de treveranka, kapitala, tija ateltis. Kanđa, for vuela, ti tot, tolata, atija. Kaluđerica, vo kopajta,
Krsna. A, mi puč. Kako te krsne slave su pale sad noć, u posle 12 sata? Sad ćeš da ga kresneš i nikad više. Poč, evo ga poč. Pčelica poč. A ne me pčelica, samo ima poč sad. Evo je glodarica, trči. Verakos. Verakos, ben pećerov. Teletabi! Trči, trči, dete moje. Ajde. Vatrija. Sad će da imamo da je vatimo glodaricu. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Teletabis! Teletabis! Come here, polazi. Come here, polazi. Teletabis se zove. Dete došlo da ga pita nešto. Dosta!